Razgovarao sam sa svojim klijentom Ratkom Mladićem i mogu da vam kažem da je njegovo zdravstveno stanje danas mnogo lošije nego juče. Lošije u psihičkom smislu. Ja sam čitavo vreme morao samo da slušam i beležim nekakve njegove naloge, ali sa njim je nemoguće uspostaviti nekakav suvisan razgovor, razgovarati o nekakvim uobičajenim stvarima, raspravljati o njegovoj odbrani, jer je on zaista u lošem psihičkom stanju. On samo govori o poseti grobu, o tome da mora da obiđe, pa sad je počeo da obilazi i druge grobove, sve neke morbidne ideje, sve je sračunato gde će biti sahranjen, kako će biti sahranjen, ako ne može tamo gde da mu donesu sanduk sa lešem svoje ćerke. Situacija je veoma alarmantna. Juče mu je bilo u posetu Slavica Đukić Dejanović. Ako je i malo normalno ga pregledala, ja verujem da je ona morala da ovo isto što ja danas pričam, da je morala da ustanovi. Govoreći da on danas u toku razgovora, ako mu se ne ispune uslovi da poseti grob, on će da ide peške u Hagu. A čovjek koji ne može da hoda, koji je oduzet cela desna strana, pa on ne leži, on sedi čitavo vreme. Dokle ga dovedu iz ćelije do sobe za posetu, to traje pola sata, to je 20 metara. Tako da je vrlo ozbiljno stanje, i neki izvole ovi koji smatraju da može da ga takvog izruče tribunalu, neka izvole pa neka preduzmu odgovornost. Moram da vam skrenem pažnju da normalni ljudi dožive po 2 moždana infarkta i to je kraj. On je doživeo 3, a posle 3. moždanog infarkta samo je pitanje koliko će dugo da živi. A što se tiče oštećenja organizma, ono je toliko jako da kod njega više nije u mogućnosti da normalno komunicira, da brine o samom sebi, da je nužna pomoć drugih da bi proživeo onoliko koliko još može da se proživi.